Može? Može. Ajde. Mac? A uvek to vre. Gužva nam je danas u analogiji. A znate zašto? Zato što žene pričaju. I to u inat svima onima koji kažu da žene nisu ni približno duhovite koliko su duhoviti muškarci. Zato su sa nama ovde danas Ana, Jelena, Jagoda i još jedna Ana. Dobrodošli u analogiju. Dobrodošli u analogiju. Hvala. Bolje vas našli. Pa dobro, ajde ovako. Jesu li žene duhovitije od muškaraca? Ko su ti muškarci koji to pričaju da žene nisu duhovite, imena, adrese i Ima imena ih. I roditelja? moje su kolege. I čak imaju teoriju da je to zato što žene ne moraju na taj način da privuku pažnju muškarcima, da ih šarmiraju, zabave i onda im jednostavno Bog nije dao taj talent. Pa stvarno su duhoviti. To je baš dobra fora. Ja mogu da maznem to ako je to kolega neki pisao. Može, slobodno. Dobro. Odlična fora. Prepoznaće se on sam, nećemo ga imenovati. Odlična fora. Je li teže nekoga nasmejati ili rasplakati? Pa naravno da je teže nasmejati. Bar, mislim, to je moj slučaj. Mogu da vas rasplačem kako god hoćete. Ne, mislim, neka svaka tužna priča je tužna priča i samo po sebi je već tužna i sad već, jel, suze same naviru, emocije i ostalo, ali nasmejati nekoga mislim da je malo teže. Mislim, nije uopšte lako jer ljudi dolaze iz različitih raspoloženja, a mi očekujemo da oni sada baš budu ono, sad ćeš na ovo da se nasmeješ, možda hoće, možda neće. Tako da mislim da je teže nasmejati. Godinama se sve tri bavite stand-upom. Da. I godinama se trudite da nasmejete ljude. I vi znate šta je teška publika. E sad, je li publika teška ili su fore glupe? Pa, to je bila moja tema dugo, jer ja kad sam počinjala, ja sam mislila kako izađem prva, obično to u stand-upu ko gušteri, ko u vojsci, ko je došao zadnji, ide prvi, i onda ja izađem i to bude, oni samo što se ne rasplaču, i onda siđem i pomislim, dobro, baš je teška publika, i onda izađe sledeći kolega, koleginica, i publika se živne, smeje se. Uopšte nije teška. Ispostaje se da publika nije teška. Kažu da publika nikad nije kriva. U principu, naravno da ima negde, ima ljudi koji su malo teže izražavaju emocije. Mislim, nije isto u Ljubljani i u Beogradu nastupati ili čak i u Novom Sadu je malo nekako publika uzdržanija. Ali definitivno je do nas. Mislim, najviše je do nas. Ne možemo da se baš vadimo na publiku. A kako je to zadovoljstvo nasmijati nekoga? Pa divno je. Mislim, kad uspe. Ali... Sjajno je. Divno je. Ja sam čula. Kažu ljudi da je fantastično. Dobar je osjećaj. Mislim, čini mi se da su to kao dva neka na skali ekstrema, zato što u stand-upu se dešava jedno i drugo i da se smeju, da se ne smeju i onda ta tuga kad se ne smeju je isto tako duboka kao i ta sreća kad se smeju i onda nekako se to nadopunjuje i onda čini mi se zbog toga stalno izlazimo. Mislim, zato što ne bude uvek sjajno, ali ti se vratiš ponovo zato što je bio taj neki osjećaj, bilo je dobro, ali bilo je i loše, ali bit će ponovo dobro. Ali se desi nekada neka fora negde upali, a negde ne. Da se prošli put niko nije smejao na nju, pa onda ti probaš da vidiš da je do fore, je li do fore ili do... Desi se da ceo nastup negde upali, negde ne. Mislim, ja sam imala to, ja mislim da je svaki komičar koji nastupa u Sloveniji imao to, znate kako se Slovenci smeju? Ovako. I onda ti dođi kao, ovo je fenomenalan nastup je bio, ja sam u fazonu umri i nemoj više nikada dođeš. Tako da više ne nastupam u Sloveniji, niti će me zvati nakon ovoga. Ali da, dešava se to i sad, da, jeste, uvek je odgovornost na nama i nikad nije publika kriva. Ima komičara koji imaju filozofiju, čak i ako pozorište gori, na tebi je da održavaš raspoloženje. Ali isto tako, da, postoji loše publike, a publika ne zna to i odbija da prihvati da je tako, ali ja sam u fazonu, ali mi smo ti koji gledamo različite publike, vi nemate iskustvo drugih publika i onda ih je teško je to prevazići. Teško ih ubediti da su loši. Pa mislim, niti se trudimo da ih ubeđimo, mi se uvijek trudimo da mi budemo najbolji što možemo i da im damo najbolju zabavu koju možemo u tom trenutku, ali fakat jeste, postoje različite publike i postoje različiti temperamenti ljudi i onda to je onako vidno je kad naiđemo na tako tvrdo onako i onda to prevazići je... Kakav je to osjećaj? Kakav je osjećaj u stomaku? U stomaku je onako
onako beton, ali mi se trudimo da delujemo ono razdragano, da je sve to full, da se ne vidi na nama da je u glavi džihad, ono, kompletan. Jer razmišljam 5 koraka unapred i razmišljam kao nisu se nasmijeli na ovu foru koja prođe ono najbolje na svetu. I onda znam da se neće ni nasmejati na 5 od te, ali ja idem kao da pršti ono Carnegie Hall, jer nemam drugog izbora prosto. To je tako Kako ti posao. reaguješ na to? Ja sad nešto razmišljam, moj posao je drugačiji, mene gleda mnogo ljudi, ali ja ne vidim nikoga i ne znam kako reaguje, ali mi se desi da kamerman u jednom momentu se ovako odmakne i vrti telefon. I onda sam jedno vrijeme šizela zbog toga i dođe mi i prijavit ću ga i šefu i reći ću mu svašta i nema sve. I onda ja skapiram, brate, da si zanimljiva, ne bi on gledao u telefon, gledao bi u tebe. Da, bolje I onda da se sam ne žalim. odustala od žalbi jer sam skapirala do mene je kada je emisija dinamična, kada je sve super, kada sve pršti, niko ne gleda u telefon. Tako da ja sam to uzela da je na moju dušu grih. Pa ja sam uglavnom u fazonu da isprozivam tog nekog. Meni se dešava pošto se najčešće dešava da ja vodim večer, pogotovo Crni humor u Bena Kibi ili nešto tako slično. Uglavnom gledam da vodim večeri. I posao voditelja jeste da u prvih 10 minuta podigne atmosferu, pripremi publiku na to što će se dešavati, objasni šta je stand-up, kakve su fore, pogotovo kad je crni humor u pitanju. Tu baš mislim da mora ljudima da se objasni šta će se desiti, koga su došli da gledaju i više puta mi se desilo da ljudi kao, dobro, ovo sad nešto objašnjaju i onda gleda u telefon ili odgovara na poruku ili tačno vidim šta radi slika pa šalje fotku drugarici, drugu, gledaj šta propuštaš. Ja sam od onih koji direktno to isprozivaju. Ja sam od tih komičarki ili komičara, reći ću komičara zbog ovih muškaraca i zbog glasa. Plaćate sa Radio Beograda. Da, može. Ja sam od tih koja direktno prozove osobu kao ti, što te ne zanima šta se ovde dešava, platio si kartu, šta pišeš, koju to poruku kucaš. Pročitaj naglasak. Pročitaj da se svi lepo tako slatko smejemo kao ti, ali prosto to uvek i upali. Prosto ljudi kao, da, dešava se nešto. Aha, a šta kad se ne smeju? Pričat ćemo i o crnom humoru, to mi je posebno zanimljivo, nego šta kad se ne smeju, šta ti radiš onda? Ona se pravi da se smeju. Pa oni kad se ne smeju ništa, jedno mi se desilo 10 minuta tišine i mraka, zapravo 20, bit ću tačnija, 20 minuta u Varaždinu, ali nije se desilo samo meni. Ja sam išla prva pa sam mislila da je do mene, međutim nisu se nasmejali ni drugom kolegi komičaru, ni treći koleginici komičarki. Ja sam mislila tih 20 minuta da sam mrtva. Bukvalno, mislila sam da sam mrtva, čula sam samo škripu stolica, jer su bile neke barske stolice. I ono povremeno. Čak ni to. Znači, ta mrtva tišina, bukvalno, dok smo završavali i poklanjali smo se, tad smo se dogovorili, ne pušimo cigaretu, bežimo odmah napolje da nas ne zapamte. Znači, bukvalno je taj vibe bio. Ali ne radiš ništa, odeš kući, umreš i sutra ponovo kao, daj, nije do mene, napisat ću bolje, jače. Da. Pa dobro, ali ako se smeju tim forama kasnije, onda ipak može nekada da bude i do atmosfere i do energije, kapiram da je to. A mada ja bi se nasmijala i fore radi, bilo bi mi žao da te gledam. Pa to je najgore, nemojte to, taj osmeh, taj smeh. A osetite i to, jel? Osjeti se smeh kada ljudi iz neprijatnosti kad se smeju, kad im je neprijatno prosto. Sad, ni mi nismo sigurni, možda nisu ukapirali foru, ali nemoguće da 100 ljudi ne ukapira, bar 2 je ukapiralo. Da. Dakle, ili je fora loša, ili je preteška, ili nije momenat, ili šta god, koliko znam u komediji je najbitniji tajming. Ako nije dobar tajming, desi se da fora ne prođe i onda ljudi kao... Ali dobro, to se više ne dešava, to nam se dešavalo u početku. A testirate li vi zbog toga te fore? Na kome ih testirate? Pa da. Na večerima novog materijala ili prosto provučemo, imamo, ne znam, pola sata uigranog materijala koji znamo da radi i onda, na primjer, provučemo 5 minuta novog da vidimo kako to ide. I onda dođemo kući kao, ok, to je prošlo, ovo nije prošlo. A kod kuće na kome testirate fore? Pa, ja na psima, oni su mi nekako... Zahvalna punek. Mašu repam što god. Obratila mi se. Stavim 2 koske i počnem da pričam. Ne, pa ja se trudim, to sam negde pročitala kao da ako hoćeš nešto da probaš, pošto ja mi na dupe bi progovorila i onda sve moram da ispričam, da objasnim i onda sam pročitala negde ako hoćete testirate foru, provucite tako kroz razgovor i vidite kako ljudi reaguju. Ne, ja imam novu foru, hoćeš da ti ispričam. Ljudi su važi, može, ali već mi nije smešno. Tako da sam probala tako par puta i onda nešto prođe u razgovoru, pa kad ti kao zabeležiš, pa probaš da od toga nešto napraviš, pa onda izađeš na večer novog materijala. Ja u suštini snimam uvek audio
da vidim kako je prošlo. Ne možeš ti baš najbolje da upamtiš ti, ali ti to posle zaboraviš dok si došao kući, par dana prođe i onda kad čuješ da vidiš gde su reagovali, gde nisu, gde si ti dobro rekao, gde si mogu da kažeš bolje. Jer u suštini to je, mislim, posao kao zanat. Znači ti vežbaš i praviš bolje. Ako se nisu smejali, nisi imao reakciju, verovatno bi mogo nešto promeniš. Pa ako nije prošlo ni sledeći put kad si promenio još jednom, pa ako baš nije prošlo ni četvrti ni peti put. Kao samo je tebi smiješno. Tako je, samo je tebi smiješno. Ali to je to. Ali ja sam uvek vodim time to što si ti rekla, ako izazove neki, ako mene zagolica u stomaku neka pomisao i kao tu ima nešto sigurno. I onda isprobam. Ali ako mene nasmeje samu sobom, ako sedim i pomislim ovo je baš... Kako sam smijena. Ovo je super, onda nekako šansa su 90% da će to proći kod publike, jer prosto učitaju se i oni. Nisi jedini kome je to palo na pamet koji se tako osjeća. Prosto ima još... Kako nastaju fore? Kako sad ti sedniš i kažeš moram da smislim, imam nastup i ja moram da imam nešto što ću da pričam? Pa to su otprilike... Meni je odmah stres kad pomislim na to. Pa tako sad kad si rekla, ja sam se, baš sam se isekla, majke mi. Tako da ne idemo tako. Znači ne idemo tako, nego u suštini dešavaju nam se neke stvari, primećujemo nešto, bar ja, i onda zapišem kao, okej, ne znam, psi i mačke ili deca i psi, zabeležim tako par nekih stvari, onda razmišljam o njima. Razmišljam tokom dana, dok vozim, dok radim, dok šta god. I onda kad dođe večer novog materijala ili kad rešim, od ovoga ću napraviti priču, onda malo sednem i to izbrusim i probam pred publikom. To je jedini način. Ili mi se desi ponekad da mi ceo bit dođe u glavu, kao što mi se desilo, na primjer, u leto 1917. Ali to je retko kad mi zvizne ceo bit i kao čoveče, ovo je odlično i onda jedva čekam da kažem. A jel smiješ da ukradeš nečiju foru? Da kažeš nešto, onda ti neko kaže ti si to ukrala, ja sam to već čuo. Pa ne, to je baš onako šarlatanski. To se prosto ne radi, to je kao da ste uzeli, pročitali. Mislim, ne znam šta ti kažem. Nisu svi čuli, evo ja sad čujem nešto smiješno od tebi i volim da prepričam nekom drugom. Mislim, i ako to kažeš... To je skroz ok prepričati nekom drugom, ali izaći na stage, naplatiti kartu za to i ispričati to kao svoje, jer to mora biti autorski materijal. Mislim, to je sopstveni izraz. Stand-up je, izražavaš svoje mišljenje, svoj stav o bilo čemu, nebitno o čemu ćeš pričati, ali to mora biti tvoje viđenje stvari. Ok, ako se desi previd da si ti ostalo ti negde u malom mozgu, pa si ti zaboravio i ispričao i neko ti skrene pažnju, druže, drugarice, kako god to ispričao taj i taj, ti si kao ok, mea culpa i ideš dalje, ali u suštini to se ne radi kao kad bi pročitao Dostojevskog i izdao knjigu ili prepisao 3 pasusa od njega i kao ovo je super i promenio imena, mislim, to se prosto ne radi. Dobro. Sad ovako, rekli ste različiti ljudi, različite publike, od regiona do regiona. Shvatila sam u Sloveniju da ne idem ni na stand-up, ni bilo kako. Se izvinjavam cijeloj državi Sloveniji u ovom trenutku. Ana, zakupala si nas. Ajde, kad ćete zovu tamo nas? Pa dobro, ako su tako hladni, da malo nek se zagrebi, popiju nešto pre. Ja mislim su sjajni Slovenci, me ne možete da zovete. Njih nemojte. Ali zanima me crni humor. Gde prolazi, a gde ne prolazi? Pomenula si ga. I stvarno je specifičan, drugačije. Trebalo mi je neko vreme da svom sinu uopšte objasnim šta je crni humor, ali kad je shvatio da nismo ludi nego da je to zapravo strah duhovitosti i da tako prevazilazimo najteže trenutke u životu uz humor. Prihvatio ga je i to mu je otišao u drugu krajnost, moram da vam ispričam. Mama mi je bila teško bolesna i živa je sad, zdrava je, sve ok, ali je to bio baš težak period, a nama je pre toga uginula mačka i moj brat ga je zezao nešto, otišla je kod dede, šta se sekiraš, deda je tamo maltretira i on je bio šokiran i kako možeš i zašto govoriš takve stvari i onda mu ja objasnim kad nam je teško, mi prevazilazimo teške trenutke humorom i vidiš da si se nasmejao i zabavno ti je. I moja mama treba da ide na terapiju i to jutro ona od nas odlazi jer je tu bliže VMA i on dolazi, ima one knjižice kao vicevi i crni humor i dolazi ovako i sede i kaže ajde da te malo opustim. I sa lekarima. Najcrnji humor koji možda zamisliš u kojima umiru babe, žene, pacijenti, lekari i čita i ja sad kao pa vuče. Pa rekli ste da je ovo najbolji način da se prevaziđe trauma. I mama, mislim, umire od smijeha i mi se stvarno svi smijemo. I prevazišli smo traumu, ali to smo mi. Kako publika reaguje? Pa publika, kako kad, to ono što sam pričala malo pre, neophodno je da se publici baš objasni šta je crni humor i do kojih, mislim, pomeraju se granice. Jer zaista ima, Ana isto učestvuje u crnom humoru, ona je nastupačica.
Okej. Ona, da, Nastupilica. nastupilica, pa nije moramo da budemo, Isuse Bože. moramo da budemo rodno ravnopravni. Ali da, mislim da treba posebno da se naglasi da je veče crnog humora i da ljudi znaju na šta dolaze. Ne može to da bude bilo koji klub, bilo koje veče, mora baš ozbiljna priprema da bude za to. Tako se i nastup gradi, tako je poređen i taj line-up, bukvalno kako idu komičari, dakle idemo od najmanje crnog ka najcrnjem i tako se, Vasilić ili Perišić, tu se bukvalno zatvara krug crnila, a voditelj ili voditeljka je tu između, ako neko previše ucrni da voditelj malo ispravi, ili ako neko nije dovoljno crn da voditelj malo dosoli. Jel postoji teme koje ne mogu biti predmet crnog humora? Jel ima nešto što kažete, ovo ne Da, može? uglavnom Znaš ne. se ne šalim. Uglavnom ne, ali je, opet kažem, jako bitan tajming kad se šta priča, prosto ne može, mislim ovde baš se svašta nešto dešavalo u Srbiji, pogotovo u maju, Prošle godine, to je tako je, svakako nije 23. to se nije diralo. Bilo je par komičara koji su, ali to se tako kratko provuče, gde zapravo prođe fora, ali tačno se vidi da i publika zastane. Bukvalno im zastane da kao... Dokle će, da. Da, nisu sigurni u kom pravcu će da ode. Nisu sigurni gde će da ode i onda svi su sa zadrškom, ali to je to. Mislim da je tajming u komediji najbitniji. Nastupate i u inostranstvu i tamo su naši gastarbajteri. Jel imate fore posebne za njih, posebne za nas ili je to sve univerzalno? Pa ne. Pa mislim, sad, ja nekako mislim da se to malo uvek prilagodi ako negde ideš, pa onda neku malo na početku nešto, čisto da kažeš ljudima da si se malo informisao, da si tu sa njima i tako, da se malo zbližite, brže se zbližite ako nešto prosto pomeneš u tom, a sad ne pišeš celu predstavu zato što si negde drugo, nego prosto eto par nekih fora pokušaš da prilagodiš i da onda budu ljudi zadovoljni. Ako nešto ima veze sa njima, odmah te nekako budeš im bliži, prosto. Mislim, to je... Da, ali to u suštini radimo i u svakom mestu. Ako odemo, ne znam, u Negotin ili Sremsku Mitrovicu, ako bacim referencu na onu trafiku koja radi 24 sata i gde svi idu i koju svi znaju, oni su odmah, okej, znaš, u redu. Tako da to radimo i njima, ali uglavnom se ne menjamo previše materijal za inostranstvo, jer baš smo čuli jedan komentar od čoveka koji je organizovao nastup kolega, gde gotovo da su bili uvređeni što su ih posmatrali kao gastarbajtere, kao što vi meni sad pričate u Jugoslaviji, ne znam, nismo mi zbog toga ovde. Kao, hoću da me nasmeješ, kao nemoj mi sad ti pričati kao... To je nezgodno kad previše... Da. Tako da u suštini po meni, jedini recept prosto budi svoj i izvodi svoj materijal, drži se svog nekog pravca i to je to. Ili nas zakucavaju ili da, je baš sam nešto se ja gledam, nisam ja. Nismo pomenuli Brnabićku, brate, nismo ništa uradili. Ovo nam nisi rekla da će da nas Nisu ni meni rekli, vidjet ćemo kako će. Nećemo izaći nikada odavde. Valjda ima vezu sa spoljnim svetom. Dobro. Sad ovako, videla sam na Instagramu, često je tvoj suprug deo tvojih šala, dobrovoljno ili... On je gastarbajter u Srbiji. On je gastarbajter u Srbiji, tako je. Pa, to smo se sad zezali, zapravo on je sada nas dvoje imamo show svoj, tako, on meni rekao kako, eto, mnogo ti hvala što mi pomažeš oko stand-upa kad smo se spremali za predstavu, ne znam šta bi radio bez tebe, rekao pa ne bi morao da nastupaš, tako da u principu, da, dobrovoljno, ali mislim, tako je krenulo zato što zapravo je Jelena rekla pre još sigurno 2-3 godine kako bi Pao mogu da nastupa sa nama, pa je onda Pao rekao ne znam još uvijek dovoljno srpski, kad naučim bolje srpski, i onda se Manda izvezala šta će nam tada. Šta će nam, onda neće biti smiješno. Sad je poenta. Sad je zabavno. Tako da je to krenulo od pretprošle sad već godine, da je on nastupao sa ŽKP-om i čini mi se da se i njemu dopalo, pa smo onda imali zapravo u Barceloni kad smo nastupale, onda je on bio domaćin, pošto je on iz Barcelone, pa je na srpskom nastupao u Barceloni, to je onako jedan bio malo šizofreni koncept, ali je bilo zabavno. Tako da u principu sad smo mi napravili tu predstavu i on sad
nastupa, mislim, ne znam kako bih to, ja se zezam kako on ima već tu energiju mušku, kako mi žene sve je dovoljno dobro, dalje, on je već, ja kažem, 4 puta si bio na sceni, čoveče, već si, a Louis C.K., ja rekao, 7 godina ovde gulim, ne, ovo nije dovoljno, mi moramo ovde, znači, ja kažem, ajde malo sedi, malo stani, da se malo smirimo. Ajde napiši foru. Tako je, malo da se smirimo. Ajde da budemo duhoviti. Tako da, mislim da mu se sad već lagano i dopada. Tako da, nemoj da ti preuzme posao, čuti. Pa da, jedino da ja onda počnem da se bavim veštačkom inteligencijom, da će biti jako teško, tako da mislim da bi... Da. Dobro, žene, jel može od smeha da se živi u Srbiji? Ne. Pa tako sam mislila. Pa, u suštini svaka od nas radi još dodatan posao, ali mislim, ja sam, pa i sve smo zapravo uletele u stand-up kao paralelna aktivnost i ne znam kada bi se pustile samo to da radimo, možda bi moglo, ali obzirom na život na Srbiju i na konstantne obaveze, nekako uvek držimo paralelno neki posao sa strane. Čime se još bavite? Laborant? Da. Da, ja sam samohrani laborantkinja. Laborantkinja. Samohrana laborantkinja. Ne znam kako me nisu razapele. Neću, zato što muški odrađujem svoj posao. Pošto sam se ja muški porodila, jel? Tako je. Da, baš to. Da, kad ja kažem mojoj mami, sama sam se i rodila, to je to. Tako je, baš to. Pa da, radim u zdravstvu, radim kao laborant, vadim krv. Bojavite se, čoveče, jesi nežna? Ja sam najnežnije biće koje postoji. Možete pitati bilo koga. Dobro. Ne, jeste, nezgodno je ljudima kad me vide ovako veliku, pa s ovom glaščinom, pa još kad prozovem neka uđe Ana sada. Ana ne ulazi. Uglavnom ih prozivam po 3-4 puta. Zaprepaste se ljudi kad me vide, ali u principu... Aj, sad preteriš. Pa sad si me prozvala i ja sad moram da kažem kako jeste. Tako da ljudi, ne bojte se, ja sam prva igla južnog Banata. A kad ne mogu da nađu venu, je li, sad to moram zbitam, do tih koji vade ili stvarno, jako su vam loše vene, ništa to ja ne mogu? Jako su vam loše vene. Da znate, i onda dođe koleginica iz prve iza. Da, ali kad sam ja već umorila. Pa da, kad sam ja toliko... Ja sam je nabila pritisak, iznervirala pacijentkinju ili pacijenta i onda vena iskoči. Ne, prosto ima loših vena, koje kakvih terapija, dijagnoza i koje čega. Mogu da budu lošije vene, uglavnom se oslanjamo na dodir. Najslađe mi je kad ispred pacijenta skinem naočar i krenem da vadim krv, oni svi dićeš. Vrati to. I osjeća mi. Da. Tako da, stvarno ima loših vena, ali nekad bude i do mene, naravno. Nekad budem umorna, nekad neće jednostavno prosto. Ko kad neko ne može da se uparkira, tako ja ne dobro, da ipak mislimo da nije do vas, lakše mi da mislim da je do vena. Do vena je, verujte mi, do vena je. Dobro, kako je tvoja veza sa Španijom, sem ta emotivna veza? Zatečena si. Ne, pa ja sam zapravo studirala španski i hispanske književnosti. Ja sam profesorka španskog jezika i književnosti i time sam se, bavila sam se u školu stranih jezika, pa sam posle radila kao prevoditeljka i onda sam posle završila u Ministarstvu spoljnih poslova i iz Ministarstva spoljnih poslova inspirisana sam počela da se bavim pobegla u stand-up, eto kako je bilo zabavno u diplomatiji. Tako, i onda me pitaju ljudi zašto ne pričaš o Ministarstvu spoljnih poslova, ja kažem pa kad me puste na crni humor. Kad te zovne na crni humor, onda ćemo o tom poslu. Čekam sad da šta je gore, biti u diplomatiji ili profesorka? Pa ne znam, ja sam zapravo shvatila da to profesorka je bilo dobro, zato što sam bila u nekom kao omanjem centru pažnje, to mi se sviđalo, mada ja nisam baš neki biznis mag, tako da ta moja škola stranih jezika je poslovala od početka do kraja u dugovima, tako da možda samo da sam bila profesorka bi to bilo u redu. Čekaj malo, kako smo tako krenuli do učenika. Do učenika. Nikad nije do nas. Ja sam imala jednu profesorku italijanskog, Titi, koja je italijanka, koja mene, stalno ona me zvala Fragolina i šefice i
i stalno kad me vidim, kaže, šefice, je li ima neko da plaća punu cenu kod nas u školi? Kaže, aj molim te, hoćemo njemu da damo punu cenu. Tako da to mi nije baš najbolje išlo. Diplomatija, prevođenje, ja sam htjela nešto više da prevodim kao, pošto ja volim da pišem, ja više sam htjela prevodim to pismeno, zato što ovo prevođenje ti praktično ne postojiš. Ti si zapravo između dvoje ljudi i ti si im neki alat, a njih nervira što si ti tu i što oni ne mogu da se sporazumeju bez tebe i onda te nekako, ti si nepostojeće biće, a zapravo si neophodan i to nije za moj karakter idealna kombinacija. A diplomatija... Kako bi me mamilo da uvalim neku foru? Tu, između tog prevođenja, ni jedan ni drugi ne znaju. Ja sam, imala sam ja da tako sama nešto ispričam, pa me pitao je li on to rekao, je rekao, pa da. Sad više ni ne znam, toliko već dugo priča da ne mogu da se setim. A u diplomatiji, sjeća se da prvo što mi je rekao taj prvi šef je bilo, znate, Jagoda, vi biste morali malo samo da... Ne može sve da vam se vidi tako na licu. Ne može sve tako. Si prevrtala očima, vrati. Pa ne, ja sam zapravo zato ja idem tako kao neki happy go Mary, ne ide mi se oči, idem kao to što kaže Mandi da sam upala u bure marihuane kad sam bila mala. I onda valjda izgledam nekako previše veselo za taj ambijent diplomatije i onda on meni rekao kako to ne, da bi morala malo to... Da se stondiraš. Tako, da se stondiram. Ako bi mogla nešto drugo da nabavim što radi na sivilo. Ja bih volila da prisustvujem jednom tom danu. Kao Putin, kao bombardovat ćemo Ukrajinu, kao baba, ona se utkazuje. Ovaj će da vas bombarduje. Ali meni je zabavno zato što ja kad sam, stalno sam pokušavala da tako to neko to sivilo, pošto te zgrade su sive i ti hodnici, i svi nosimo neke papire po zgradi i ubijamo šumu dnevno i tako je to sve nešto tako meni bilo sivo i mučno i ja sam stalno pokušavala da se obučem barem u neku boju, da čisto je to kao... Neprihvatljivo. Nije. I onda se sećam, pošto sam jedno vreme radila u kabinetu ministara i onda u nekom trenutku sam ja odlučila da dam otkaz. Šefica kabineta mi rekla, ja nikad nisam videla nekog toliko srećnog što daje otkaz. Jer sam ja tada Izgiboše ljudi da rade u diplomatiji. U roze kroz hodnike idem. Pa evo i sad dok pričaš žmuriš sve vreme. Ne može da ih vidi ni kad se pristića toga. Iako sam dolazila u kolima i razmišljala, Jagoda, najvažnije danas u ovom podcastu da se ne smeješ na svoje fore. Jer odlično mi ide kao što možete da vidite. Zašto da se ne smiješ na fore? To ti nije bila sjajna odluka. Ne, slažem se, apsolutno. Ko će da se smeje ako se ti ne smiješ? Da, to je lema mog stand-upa. Možda publika. Nisam ni obratila pažnju na Đuru, možda si i smejao, ali tiho, ali u sebi. Ma ja, Đuro je umro. Gledam ja u Đuru, ne smeje se. Ne, ništa, čuti bolje da ga ne gledamo. Kuca poruku. Ajde. Dobro, ti si dobila nagradu za svoju knjigu. Kakvu nagradu? Jel nisi, ja? Šta, nisi? Ja sam dobila nagradu. Želim da se zahvalim akademiji i mami koja me podržavala ove godine. Imaš knjigu koju si pisala pod pseudonimom Kaja. Da, Kaja Vidić. Tako da nisam valjda sve promašila. Si dobila nagradu? Ma ne, kakva nagrada. Kako nisi? Misliš, Ninova nagrada za mir? Nisi pročitala rečenicu do kraja, Ana? Šta ti je novinar? Smo mi na RTS-u, brate. Vaše pravo da znate sve. Naše pravo da znamo sve. Sad si saznala da si dobila nagradu. Kakvi ste Oni vi čitaju carevi? kao i diplomate dijagonalno. Sad si izmislila ta nagrada ne postoji. Ja sam samo negdje vidjela nagrada Kaja. Ninovu nagradu za mir, meći. Nisam. Vidjela sam nagrada Kaja i onda kao kako Kaja, zar nije Ana? Šta, pseudonim, ajmo dalje. Ne, pazi. Pitaj za nagradu. Kidaš. Pitaj nešto za nagradu. Šta može poći loš? Ništa nagrada, jel? Dobro da poradimo na tome. Ma ja. Sad će ja da sam Nini, ja bi ti sad dala nagradu. Ne bi trpela da me prozivaju ovdje. Je li komedija? Molim? Je li komedija knjiga? Jeste. Pošto ima neko umiranje u naslovu. Jeste. Božić umire. Da, dijagonalno. Da, kidaš. Prva i posljedna reč i to je to. Spremna sam za intervju. Znači, moram gledati jutarnji program, da im kako izveštava. Čekaj, samo sekund. Gledaj jutarnji, pošto tamo ne radim. Ne, ja zasad. Ko je Jagoda? Ko je od nas Jagoda? Izvukla se. Ja ne sjeća se, klavim se da se ne sjeća. Če vidim je i u očima, vidi. Čekaj, tamo sam zapisala. Šta si zapisala? Nisam, samo vam imena napisala. Eto, vidiš. Moja Ana. Mitrović. Ana. Mitrović. Ko je organizovao ovaj podcast? Željko je Mitrović. Samo sam s njom. A jedan je Mitrović. Šta si me pitala? Aj sad da vas pitam. Nemoj, moramo da preskočimo. Ovo ću da izbacim. Ovo je suludo. Đuro, na tebe računam. Nemoj slučajno si obrisao ovo. Đuro. Ništa nisam izbacila. Ovo ću da izbacim. Šta sam htjela još da vas pitam? Možda sam ja dobila neku nagradu, da proveri. Izvini. Jesi
za crni humor i za vađenje krvi. Hvala. Dobro. Ja imam veliki problem sa ljudima koji nisu duhoviti. I ja stvarno mislim da ok je kad ne znaš da napraviš foru, to prihvatam, ali kad ti baš ništa nije smiješno, kad baš ne znaš da se nasmiješ ni na jednu foru, a posebno ne na foru na svoj račun, ja stvarno mislim da nisi inteligentan. Kakav je, ja to stvarno mislim. Ja stvarno ne... Sviđa mi se tvoj stav. Ja to tako mislim i te ljude i stvarno ih izbjegavam kad god mogu. Kakav je vaš stav o ljudima kojima ništa nije smiješno i koji nisu duhoviti? Baš ništa nije smiješno ili ljudi koji ne kapiraju fore? Kako da ih sad... Mislim, kako hoćeš. Pa, ja možda poznajem 2-3 ljudi u životu ko, šta, to nije smiješno, šta ti sad tu meni pričaš? Ne, sad ajde moje fore, nego i drugih komičara, mnogo boljih, naravno, svetskih, koji šta se meni... Dobro, ajde, neka daćemo im šansu za to. Daću im 3 minuta. Ali ide mi na živce, pogotovo kad moram da objašnjavam foru. Znate oni ljude kad im ispričaš vic i on te gleda kao... Ma ne, ne? I onda kao, pa ne, ali on je ušao, pa je... I da se obesimo. Ne mogu, ja sam tu nešto kao ti. I onda na kraju kapiraš. Kapiraš kao... Kapirala, nisi, aj čao. Glupa si i odem i ne družim se tako. Ne, imamo mi u familiji jednu, mi smo inače vrlo duhoviti i stvarno jesmo, imamo vrlo grube šale na račun jednih drugim. Ali što imamo jednog, što se smeje, majko. Ne, brate, ništa joj nije smiješno. Ništa joj nije smiješno. Svaka šala na njen račun, ali mi smo takvi, mi ne štedimo nikoga. Ona nema televiziju, je li? Ma, mozak. I kao... I uvijek je kao uvrijeđen i uvijek kao, ju bože, i to kao, ne da bože, crni humor. Jao, strašno, jao, nemojte, jao, grozno. Kao, mislim, jao, kako možeš? Najviše volim da čujem, kad mi kažu kao, ju bože me sačuvaj. Od čega tačno da te idi gurni glavu u rernu. Nema veze s Bogom, ovo sam ja, nije do Boga. Ličimo, ali... Ne, to je poražavajuće, stvarno, to mi je ono... Zašto živiš, brate? Zašto živiš kad te sve zgražava? Ono, i kad ti ništa nije smiješno. Da, kakav je tvoj stav? Pa ja imam i ime za te ljude. To su dead fish ljudi. Da. To je taj vibe koji dobijaš od njih. To, mislim, kao ono, znači više nema ni praćakanja, nema ničega, samo jednostavno riba na obali. Kao tvoje iz porodice. Kao tvoja rođaka koju nećemo imenovati. Ali i ona će se prepoznati kao onaj kolega s početka ovog podcasta. Zar ti ne zvuči poznato? Da, mi smo stalno... Kako ja sam vas zvala da bih izvređala sve koje se razumeš, a vi ste još iz familije nervira, kaži nam da pređemo sve. Da. Ajde. Idemo azbučnim redom. Mi smo se stalno zezali kao da, ono, kad smo bili mlađi, kao to šta ti je važnije kod ljudi, da li bi pre bila sa ono chubby ali funny ili sa dead fish koji izgleda kao ono da je ispao i mislim tu zapravo nema dileme. Tako je, zato što, mislim, dobro, zavisi zašto, ali generalno... Dobro, jednom. Za duže od pola sata. Da. A da li vam se čini da postoji nepravda da oni koji su komičari, da ljudi pod jedan ne shvataju ozbiljan njihov posao, jer ja zaista mislim da je ozbiljan i da je užasno težak i čak i nemoguća misija i da ih neozbiljno shvataju u životu? Da. Pa mene generalno neozbiljno shvataju, tako da ja mislim da ja se zezam kako to je neki, to je još bilo na početku kad smo počinjali sa Instagramom pa sam ja napisala bila neka fora kako većina ljudi koje poznajem misli da sam ja potpuni kreten, a da u posljednje vreme ja počinjem da verujem da su u pravu. Tako da ja zapravo mislim da mene ljudi tako doživljavaju baš zbog tog odsustva očiju u većinu vremena. Odsustva očiju? Nemojte smežiti. Pa sad kad sam isprozivala na mrtvo ime moje. Da, tako da generalno, ali evo meni je sad sam pod utiskom zato što smo bili, sad u Barceloni smo bili u cirkusu. I ja sam prvi put u životu bila u cirkusu, išli smo kao da vodimo dete, zapravo smo vodili mene. A gledali smo, ja sam nastupala sad u Barceloni i na španskom i sad u Barceloni nije ta neka scena nešto previše razvijena, ispostavilo se dešava u Madridu i tako i sad odlazimo na stand-up i voditelj u cirkusu. Fantastika se pao, moj muž kaže najbolji stand-up komičar u Barceloni. On je pokido čovek, sve je bilo fora na foru, klovan pokido, a ove akrobate pokidali i sad ja gledam i kažem me Pau, reko čovječe,
meni ljudi kažu, baš treba da budeš hrabar da bi se bavila stand-upom. Rekao, ovaj čovjek mogu 6 puta da pogine večeras. I ima 2 predstave dnevno, traje mu 2 sata, živi u cirkusu kao nomad. Tako da sve relativno, mislim. Tako da ti neozbiljno shvataš. Ne, pa počela sam, bio sam pozorno dobro, ja da nije baš toliko strašno to što ti radiš, zato što tako deluje kao izađeš sam na scenu, pa šta ako se ne smeju. Meni najgore što može se desiti da se ne smeju, a može čovjek da umre. Da. Nismo hirurg, nismo hirurzi, da. Ali jeste teška forma, najteža je forma. Realno, to su izjavili i glumci, znači, jer mi smo ovde i scenaristi i reditelji i izvođači i producenti u krajnjoj liniji, jer organizujemo nastupe i sve ostalo. Tako da je sve na nama. Glumac će dobiti tuđi tekst, dobit će od reditelja uputstva, dobit će od kostimografa šta da obuče, dobit će sve žive smernice, ovde nema ničega, ovde si sam i sve sam radiš. Tako da i glumci koji su se oprobali u ovome su rekli da je teška forma i da je mnogo zahtevna forma, ali ljudi gledaju to kao, izašao si, bio si smešan. Ništa lakše izgleda. Da, znaš ti šta je sve trebalo pre toga da se desi, da bi to izgledalo tako kao, da, to je lagano, kao to se dešava sad. A jel tebi smeta što te doživljavaju, odnosno bolje da kažem, ako te doživljavaju kao neozbiljno zbog toga što se time baviš i si neozbiljna? Pa znaš kako ja sam nadrkana. Tako da me niko ne shvata neozbiljno, zato što uglavnom sam taj deadpan humor i onda me uglavnom me shvataju ozbiljnije nego što jesam u privatnom životu i kad sam odlučila da ću se bavim ovime, nikome nisam rekla i otišla sam pod pseudonimom Kaja Vidić na open mic, niko nije znao. I ja sam tako nastupala pod pseudonimom Kaja Vidić i bila sam u fazonu od jednog introverta koji je ćutao u ćošku i posmatrao svet. Hitovao svet, rekla bi. Ja sam izašla na stage pred, tad je bilo nekih 700 ljudi u publici i bila u fazonu, ovo nisam ja, ovo je Kaja Vidić, kao nema veze sa mnom. I tu sam pobedila na tom open micu i počela sam se bavim time. Ali jeste bio baš šok za moje prijatelje jer sam ja ćutljivi lik u društvu i meni je samo nešto mi je bilo interesantno da budem na toj pozornici. Mislim, volim pozorište od kad znam za sebe i onda kao, ok, možda bi to bio put kao ka nečemu. Dobro, zanimljivo. Čitali smo, bar sam ja čitala, ja stvarno ne znam više je li to tačno šta su prave vesti, šta nisu, ali da su komičari dosta depresivni ljudi zapravo, da ih nervira to što kao Mr. Bean ajde ispričaje foru i glumaca i reci nešto smiješno i slično i da hoće da ih doživljavaju ozbiljno, da su neki zbog toga izvršavali samoubistva. Je li ima tu neki? Pa ima, evo meni ostalo još samo da se roknem. Pa. Sve si pokrila ostalo, bila si smešna. I smešna i sve. Ne, šalim se. Pa jeste, ali opet nešto, ako ti ne dotakneš to neko crnilo, ako se ne uvaljaš u to neko blato, ne možeš ni biti iskren i duhovit. Prvo možeš da znaš baš o čemu pričaš sad. Što sam nešto danas uhvatila za crni humor. Ne ovako ko ja nagrada malo pa. Ja pročitam sve. Ali smiješno je, smijete se. Tako da, ne znam, uglavnom jesu. Ja mislim da nisam. Anču sam ja depresivna. Ne bih rekla. Ne, ali možete da razumete te ljude koji upadnu u depresiju zbog toga? Mogu, kako ne mogu da razumem. Da. Ali ja mislim... mogu da razumem, ali mislim da nije pravilo. Ali prosto ljudima, meni se to najčešće dešava da mi kažu kao, ajde šta, kao ti izađeš tamo, nešto pričaš, zezaš malo, uzmeš pare, kao šta tebi posao uopšte nije težak, a onda se ispostavi da od nas 3 svaka priča, ne samo nas 3, nego svaki komičar priča neku svoju životnu priču, ali iznese na taj neki duhovit način. Uglavnom, pošto je Srbija, priča se o teškom životu, priča se o muško-ženskim odnosima, o lovi najčešće, jer uvek priča ono što ti fali, tako da lova, seks i ostalo. Tako da ti prosto moraš dobro da se uvaljaš u to neko blato i ja, bar kad pričam iz srca, kao i moje kolegnici, pričam ono što mi se stvarno i desilo i sve. Pa tad je valjda verovatno i najsmešniji. Jeste. Sad postoje, čak smo i probali, eto imali smo neke smrti u porodicama. Ko hoćeš. Sad tek možemo da se zezamo na tu foru, ali sećate se prvih mesec, 2, krenemo da pričamo o tome, ljudi onako malo gledaju, prosto to se zove too soon, jel tako? Pa da, nismo ni mi bile spremne. Nismo ni mi bile spremne, a mislili smo, ovo je duhovito, prosto ne možeš da izvedeš to
tako dobro i duhovito, jer ni tebi nije ništa smešno, ali sad nešto kao moraš da budeš smešan, kao to je, nije. A jel očekuju ljudi od vas, s druge strane, da uvek budete raspoložene, vesele i kad niste? Koliko je to? Od Ane posebno. Da, dešava se, zato što sad kad sam bila na TV-u, to je bila ta emisija Reci 8 na ovome. Ne. I onda se desi kad me prepoznaju, on kao, da, ja kao, dobar dan. I oni kao, kako ste smiješno rekla, dobar. Bukvalno, znaš, kao, ok, može jedan hleb. Bukvalno ništa, daj mi hleb. Da. Mislim, nije, uvek sam pristojna i sve je fino, ali da, očekuju, šta god da kažeš, nisu kao, ali što nije loše, jer ja sam u fazonu, dođi u klub i plati kartu, jer trebaš mi takav. Kako će da te zasmijem. Da, trebaš mi takav, čekaš na smeh, što je sjajno. Samo nek plati kartu i dođi u klub. Da, a je li, kakve ste kad ste tužne? Šta kad ste tužne? Znaš kako ja plačem. Ja sve što radim iz srca. Viš kako si neozbiljna. Nisam, ja živim sve probam, znaš, vadi krv, ne da. Kao depresija, kao evo kad si tužna, Ne, to je istina. Mandi je ona korenča iz večite priče, tako sedi i plače i sve gitaru. Meni kad je tužno, ja sednem i zaplačem se, pa šta je sad, žao mi mene. I onda krenem da plačem i ja se lepo isplačem i meni bude super, ne bude baš odmah. Da, plače čovjek može dugo. Bude mi nekako lakše. No, ja počela sam da plačem, zadnje 2 godine samo plačem. Suze su okej, što bi rekao. Možda da odem kod terapeuta. A vas dve? Koje pitanje je bilo? Jel plačete? Ne, kad ste tužne, mislim, kad su komičarke tužne, jel bude? Sam tužna i onda napišem knjigu. I dobiješ nagradu. Ninovu. Za mir, Ana. Ja pišem, to mi dođe kao neka terapija kad me nešto, kad me stisne, mislim ako sam u stanju, zavisi koliko sam tužna, prvo nisi u stanju da radiš bilo šta, a onda kad počneš da budeš u stanju, meni to nekako, to mi valjda vadi to napolje, pa se to nekako, ne znam, kad ga vidim na papiru, onda ponovo plačem, pa ponovo, pa onda valjda i to neko ljudi koji pročitaju i oni plaču, pa se napravi čitava neka tako. O, gospode. Eto šta rade komičarke u slobodno vreme. Predivna jedna priča, baš onako veselo. Sedu, pišu, plaču, super, da. Samo ti hejtuješ sve ti, to je okej, ti mi se sviđa. Kao, kod tebe ću doći, kad nije. Ne, i oni hejtuju svet, nego su u fazonu prikriveno, razumeš, ja to bar kažem. Jagoda, ti si napisala na Instagramu da imaš 2 psa, 2 deteta i 1 muža. Za sada. Ko ti je najgori? Muž. Ko je najgori? Pa, psi su ne kažem retardirani, ne kažemo poluretardirani. Mi se zezamo da bi bilo dobro da uradimo malo bolji posao s decom nego što smo uradili sa psima. Nadamo se. Kakve su vam šanse za to? Mislili smo da smo počeli dobro, međutim sad je starije dete ima 3 godine i on je sad u toj asshole phase koja traje očigledno. Koja traje jedno 7 do 15 godina izgleda. Mislim što si 6. put opsovala, ali na engleskom, razumeš? Ja se suzdržavam kao stoka, razumeš da ne opalim nešto. Steći će Đura. Svi vidjeli da su nas zakucali, priča šta će. Neko ne izlazimo odavde. Daj da sve kažem što imam. Izvini. Pa ne znam što bih ti rekla. Mislim da je zapravo ta kombinacija, taj intenzitet, pošto su 2 dečaka, 2 psa i muž, mislim da nekako čitav intenzitet tog paketa je dosta intenzivan, jer sam pre neki dan zatekla sebe da sam imala 5 minuta da odem da negde sama odem, da nešto kupim na trafiku ili tako, i da sam izašla napolje i bila sam diši Jagoda, diši duboko, ovo je tvojih 5 minuta. Sijaj, Jadranka. Sijaj, tako je. Sijala sam do radnji i nazad i onda tako ljudi, pa kao loše vreme, pa ovo, pa ja kažem, sve super. Evo mene ovde na ledu, klizam do prodavnice, ovo je mojih 5 minuta. Tako da taj neki kao ta tišina, koja traje vrlo kratko, ograničeno, je mnogo lepa. Da, dobro. A vas dve žene, 2 mačke, 2 komičarke, kako to I jedan pas. Jedini muškarac u našoj kući. Tako je. Jadan. To jest. Nije mu lako. Pa sam im ja uvalila. To nam je Jagoda uvalila. Ako vam treba pas, kontaktirajte Jagodu. Koristim se njenim rečnikom, je li retardiran kao i njeni? Da. Nije, Dobriše. Smoki. Jest. Jednom nam je Jagoda. Smoki. Zato što je mali i žut. Zvuči kao intelektualac. Jeste, dobro.
Ja sad stvarno moram. Jedna moja drugarica pričajući tako o nekom svom frajeru i veličini njenog penisa i sad nešto krenula da priča. Smoki. Šta da ti kažem, Smoki? Kod Smoki je baš obrnuto. Smoki je baš onako, ja imam to u stand-upu, izgleda kao jazva večer koji pliva za časni krst. Znači, jako je razvijen i jako je onako muževan pas na jazvičarskim nogicama ovolitskim i on uopšte ne kapira da je to tako. Tako da je dosta smiješan. Kao većina likova koji ne, ali to Da. Nije svestan kako izgleda. Dosta japanke napred. Dobar je Smokiš. Dobar je, da. Kako je to kada si sa komičarkom? Koliko je naporno, čovječe? Joj, pa kao je. Ali ne, stvarno jeste. Do duše. Moram priznati da meni u više slučajeva i pomaže, zato što ja nisam od likova koji sednu kao Jagode, ja nasednem i pišem, nego ja, evo, nemam ni jednu foru, šta ću, moram nešto da smislim, ali uglavnom ne pišem te tezice kao, aha, mogla bih o ovome nešto da pričam, ali meni Ana tu dosta pomaže, jer ja sam od onih kad dođem sa posla, na primjer, ili šta god da radim negde u gradu, mene uvek nešto iznervira i ja nešto prsnem i onda dođem kući i onda vrištim i svašta iz mene izađe i onda Anči samo dođe, pa pričaj to, čoveče. Pa to, čoveče, evo ti. 10 minuta, ono, bisera od materijala. Da. Ja reku, vidite, a to tako. Odmah zakaži sve ću sada da kažem. To je ono što me najviše nervira u stvari u celoj ovoj priči, zato što ću studiozno to lepo da sednem, da brusim, da gledam, da razmišljam, da osjećam, da držim tu, drvim i nerviram se. I onda ona izađe i prepriča svoj život. Bukvalno, da, odradi sa takvim tajmingom, tako upeglano. Ja sam u fazonu, brate, nema seksa mesec dana zbog ovoga. Sram te bilo. Znači, ali dobro, to je prosto drugačiji su procesi. I ona se nervira sve vreme i misli o tome, a ja, mislim, fizički je drugačije, ali zapravo je proces u oba slučaja. Stani malo, a kako ona tebi pomaže? Nikako. Ej. Tu nema mesec dana, već. Ne. Idemo se za Uskrs. Najgora stvar, pošto smo u vezi i ponekad nastupamo zajedno i to je mnogo zeznuto jer pritom moji problemi su njeni problemi i obrnuto i onda delimo stage i onda tipa desi se, ne znam, da smo nešto se sporečkale i onda tipa ona mene najavljuje ili ja nju i kao, a sada najbolja na svetu, Jelena Mandarić, u sebi mislim, Mandarić, Mandarić. To se spremila. Ne, a mislim da ima čak i jedan snimak odjave, kad smo se na stage-u sve tri. Sećaš toga, Jagode? Ja sam da kažem, one kad se svađaju kod kuće, ja sam ta koja nadrlja na sceni. Tako da kako... Nije tačno. I tebi damo Ne, nego one tako malo, ja stanem u sredinu i onda ona preko mene, ljudi misle smešno, misle da glume, šta ti šta je to bilo? Pa nešto, radili smo odjavu, a ja krenula da pričam, ti mi kao, pa čekaj, najaviju, ma pusti me da kažem, Jagode. Sećam se. I mi se na stage odjavljuju, mi kao, ma pusti me, ja pričam sad. Najbolja fotka ikada, zato što nas je uhvatio fotograf u tom trenutku gde Jelena ovako priča publici, Jagoda koja stoji ovako, iako je ovako koja mene učutku. Na Jelenu, kao šta radiš? Da, sećam se toga, to je bilo super. Dobro, pa i ti imaš, iskoristimo onog mučenika kući kojeg mu tretiraš da bude komičar. Ona je videla kako mi, kao daj čovječe. Daj, brate, ovo radi. U špajzu čovjek sedi, je li ono špajz na Instagramu? Jeste, ono špajz. Puštaš li ga? Pa, slabo. Sad je puštam, čuva decu. Samo puštam ga samo kad treba da čuva decu. Tako. Dobro, moramo da privodimo kraju, da vas pitam, je li vam neko rekao, ajde ispričaj nešto smiješno? Svaki dan. I kakav je vaš odgovor na to? Pa uglavnom ne bude odgovor, samo ga pogledam i kao, aj ti na lečenje. Ali ubedljivo mi je gore ono kad dođe kaže, slušaj ovo možeš da iskoristiš. To je daleko gore. To je, bolje mi reci da ti kažem nešto. I onda ti ispriča i priča ti foru, a ja ti ne veruješ. A ja zacementiram svoju facu da bude ovako i da kao da. Ne kažeš istinu. Sve vreme mislim samo brojim sekunde, kao u fazonu samo idi, brate, ne mogu ovo iskoristiti nikako, kako je tvoja strina išla na operaciju kolena. Znači ne mogu, prosto ne ide. Razumeš, ali bi moglo da se iskoristi kad ti neko kaže, hoćeš da mi kažeš nešto smešno, kaže, znaš gdje je Markova strina bila na operaciji kolena. Možda možeš da iskoristiš. To je. Pa kao čovječ. Dobro, ajde sad za kraj, odjavite se, pozovite ljude da vas gledaju, kada da vas gledaju i gdje da vas gledaju. Ja sam Ana Manojlović, dobila sam Ninovu nagradu za mir. Za glupost.
Pa ja sam Ana Zlatanović i možete me gledati u Benakibi 8. februara. Odlično. Tako, ja sam Jagoda Jovanović. Možete me gledati 11. februara sa mužem Špancem u predstavi Iz špajza na scenu. Samo za tu priliku ćemo ga izvaditi iz špajza pa ćemo ga vratiti za potrebe Instagrama. Tako je, samo naravno. Tako je. Znači, 11. februar Benakiba. Da, dobro. Ja sam Jelena Mandarić, samohrani laborant, 4. februar, nedelja, idealan dan. Plata leže prvog, zdravstveni radnici znam, tako da imate za kartu. Sve sam isplanirala. Mora od nečeg i da se živi. Od nečeg mora da se živi, od zdravstva nema ništa. Hvala vam mnogo što ste bile. Stvarno ste divne. Hvala vam. Stvarno jeste. I svaka preporuka da ljudi dođu da vas gledaju i da se smeju. A ovo za Radio Beograd 2, ali to važi ili da pišem CV? Ja mislim sa tim glasom da si ti već primio. Može neki noćni program o Kranjčeve rukove. To, Kranjčeve rukove. Noćnu smenu. Mandi radi noćnu smenu. Ljudi spavaju. Dobro, i zapratite analogiju. Ne morate sve da poslušate, ali zapratite, delite među prijateljima, posebno sada kada i vas vinemo među zvezde podcasta. Hvala vam. I žene koje pričaju također. ŽKP zapratite, da. Hvala vam. Hvala i vama. Zapratite analogiju.